ja i Veki smo svaki dan ovde. Jel' tako? Da. Prijatno, dobar dan. Dobar dan. A i majstor tamo vredan radi, pogledajte. Ne, ali to je što sam rekla Vasiću, treba česme. Napravit ću. Kako se zoveš, Macu? Kaži mi kako se zoveš. Konstantin. Ti si dečačić. Kako lepu kosu imaš. Evo ti je drugarica. Evo stiže drugarica. Gledaj deka šta radi. I deke, i bake, i mame. Ajde, nemoj da se ljutiš, deka da je luna. Što? Ajde, vidi kako se batari. Ajde. Ali, bom, dá um toque.